shit given, that's how we live it. Don't be mad at the system, it's simply how we've existed. I hear a lot of people talking like they politicians and choose to be an accountant because it's safe in a... I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novu epizodu, to jest nije to moj intro, ali dobro, nema veze, danas ćemo da igramo GTA. Dakle, kao što vidite, radit ćemo nešto i nešto i nešto, samo prvo treba da pronađemo auto, da imamo da je tu Trevorov auto. Dakle, ja, ovo je meni prvi put da ovo snimam. Rones Miris. Rones mi, vidi ga, Ron je izgleda nekim, izgleda je uzao, ne uzima, izgleda aspirin, a trebalo bi. Šta se rekao, zašto sam uzao Trevora? Zbog toga što mi ono, ja sam nevolio lik. Od strane, mislim, nije on, naravno od strane mene. Isto tako, mislim, jesu Michael i Franklin sjani, ali ovaj će ostati legenda, boga mi. Ja mi sad lako levo, lepo, evo samo malo ćemo da, čekajte, možda da ubacimo radio, evo ga, All Saints Poor Shores. Znam da je malo smorna muzika, tako. A mi sad, ojojo, dobro nam snije ovaj pregaz, dakle, i stigli smo do Liqueur Ace-a, dakle, ovdje možemo da uđemo. Čekajte, da možemo sve pitanje, a možemo. Ima, ukoliko ovaj dečkonja želi da se bije, meni je okej. Isto tako puno hvala vam na podršci, dakle, stvarno je sve sjajno, ide na kanal, rastam kanal, izvam da sam ovom zgazio nogu. Ali oprostit ću mu kasnije, zbog toga što me definitivno ne zanima. Ukoliko ste prvi na ovom kanalu, to jest ukoliko sada prvo gledate na kanal, dešite. Ima da ostavite subscribe, zbog toga što GTA serija epizoda će biti veoma, veoma malo. Ukoliko naravno ne ostavite like i subscribe. I naravno napišite dole u komentarima, dakle, predloge za nov video, a ne tamo gdje piše ono, komentari su isključeni, da nemojte tamo. Ok, kao što možemo da vidimo, ovdje je neka stara kuća. A meni ovo bukvalno nije zanimljivo, nema ovdje ništa zanimljivo, stvarno. O dobro, možda sad ćemo da se vratimo kući. Ono je supermarket bio. Dakle, šta bismo mogli da uradimo? Mogli bismo ovako nešto, mogli bismo ajmo na padobranstvo. I jednostavno, pošto ja ne želim toliko dugo da traje. Izađem, pozovem taksi, Devin Downtown Cab Co. I sad ćemo malo da sačekamo da nas poveze taksi. Dobro. Dakle, ovako, čekajte samo da malo sklonim ovo s puta. I, sve, evo ga. Evo ga. Samo da će oće mi stigne, vrate mi ili... Već mi je dosmorno. Ups, slučajno smo stisnu X i B. To je kao da nam ovako skače na B i slučajno samo stisnite... B. Dobra je ovaj ilonik u boksu. Xboxu, inače, opa, stigo mi, ja nisam ni bilo da sam se zorio. Dakle, da, kao što sam rekao, treba da je moja omljeni lik. I ajmo sad, želim da me vozi... I, ajmo sad ćemo da skipamo. Zbog toga što moram da gledam onako taksi, ono, nešto, neki fazoni, nešto, neka gluposti, bla, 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 bla. Zato sam skipovao, to jest... Mrzo ono da gleda. I ajmo mi sad, hvala ti puno. Mislim da ne želim da ti se zahvalim, naravno. Mi sad idemo na padobranstvo, ukoliko naravno ne zakačem propeller. Dakle, u ovom videu fora je kako ćemo da skačemo na padobranstvo. Mislim, iz helikoptera ćemo da skačemo. Prva epizoda, padobranstvo. Pokušat ćemo malo nešto onako da skačemo iz padobrana. Znam ja šta mi je, da vidimo look around, dakle skačemo. Ne, joj, ne vrmo ovaj ovi checkpointovi, dakle idemo polako dole. Ajde, još malo dole, pa ovo je dobro. Okej, ovo će biti malo teže, dole, skroz. I još dole, dakle, ovdje, postoji ovdje imate da radite misije, ali ja sam na ovom akauntu bukvalno prešao sve misije. To je
Definitivno istina, nemojte da mislite da slažem, zato što ja GTA već igram dosta dugo, a sad mi je došla pamet i sad mi je došla ideja da ga ja snimim, dobro je, sva sreća pa sam pogodio. Sad ja mislim da polako kreće već onako, znate, i mislim, evo ga kraj, dakle ja smo sad da zezdemo, i to je to! Dobro je, ja sam mislio, dakle, da sam već, da nisam uradio sjajno, ćemo da sačuvamo. I ponovo ćemo da pozovemo, u pitanju je da ćemo ponovo da radimo padobranstvo. Downtown Capco. Ja znam ako ne uvijem. Evo, sad će da stigne, a mi polako ono što sad treba da radimo jeste, ok, ovo smo rešili, idemo na, može, ajmo mi na ovaj. Tako. Namestio sam ovaj point, samo da sačekamo malo, vidite kako je vetrenjače, kako sine radi, pa ovo nema kod nas u Srbiji, dakle, svašta, dakle, najgluplje stvari, gluposti, dobro. Što se tiče ostalih videa, mogu bi da kažem da sam na prošlom videu dobio, ne, pokušaj da započeš, dislike. Ali ja ne znam o čemu je fora, mislim, stvarno. Previše je teško to znati. Gde je moj taksista? Nema ga još. Ako ja budem čekao ovde ko budala, završit ću ovom nekim je ovaj video. Šalim se. Dakle, moramo sad da ga sačekamo. Ja mislim da to neće biti dugo. I ajmo mi malo da posmetam ove vetrenjače, wow, kako se vrti se onako, dakle, stvarno, mislim, ovo je, šta je ovo, ajde bre, više, šta je ovaj, šta čekam, to je to, dođi kod mene ovamo, nešto mi požuri, dakle, ja bih se stvarno volio da požurim već jedan put, jer ne mogu da dočekam, da ponovo skočim s padobrana. Ajde. Da, čuzamo, skipamo i već smo došli do tamo. Kao da nismo, mislim kao da smo se teleportovali. Dobro, mi nismo nikakvi endermeni, nemamo enderprlove, zato smo jadni. Dobro, šali se, malo funny terminator i stigli smo. Jesmo stigli ili nismo stigli, dakle, ja sad ne znam. Ajde, skoči! Jooo, ubit ću ovog majke mi! Kako ćemo sada? Možda postoji, postoji rješenje, samo malo da se istrčimo, dakle, ja samo mogu da dočekam to, kao što sam mi rekao. I evo ga, helikopter je ponovo u pitanju. Ajde, Trebore, priskoči ogradu, možemo da idemo u tomo malo vode da se napijamo, zašto da ne? Ajde, Trebore! Sine, dakle, moj omiljeni lik, zbog toga što je smešan, ima smešne stvari. Tamo kod kuće pije pivo, baš ga briga. Može, naravno da može. Idemo ponovo. A čekajte, mi moramo da snimimo Divine Blood znaka ili... Ali ja mislim da je nevjerojatnije to. Ja mislim da treba da stignemo Divine Blood znaka. I... Jo, ne, opet ćemo da radimo one checkpointove. Sorry, čekaj. Okej, mislim da neće biti toliko... Teško! Ne, neću ga promašiti. Neću, idem tačno pravo na njega. To je to. Kasnije idem tamo dole. Ne, mislim da će to biti nikako teško. Aha, juju, malo srećem levo, malo desno, mislim, desno šta god, da je ono, dobro je, sva sreća, pa smo preživo smo, inače mi bismo sada, ja bih da sada crko, ne bih ne imao šanca više sa ovim padobranstvom, i to je još jedan put, i to je to, co, ne, i...
To je to, tako te volim, Trevore, sine! Ekstra! Ljudi, to je bilo to što se tiče ovog klipa, ja sam uživo u klipu, jeste, osvijete like i subscribe, ne brinite se, bit će još ovakvih videa. Ćao!